Anđela. Ja sam Anđela. Dobrodošli u naš novi video. Današnji video se zove Cotton Ball Challenge. Ovako, nije znala da treba kaže challenge. Dobro, nisam kapirala, nebitno. Ovako, mi smo jedan sličan video već radile, sećate se, to je bilo ono kad smo ubacivali vatu učinjena na glavi, zatvorenih očiju, a ove challenge je malo drugačije. Imamo vatu, imamo još jednu činiju, ali zato imamo i kremicu. Sad, zašto nam je potrebna krema? Da probamo, nismo ni probali. Ne moraš još, čekaj da im probam, ja sam najde u stvari probam. Sad ćete vidite zašto nam je potrebna. Za nos i za... da. Hvatanje vate! E, sveš da dišeš, inače će da ispadne. Ovako. Ova igra se sastoji iz tri runde. U prvoj rundi trebate za 15 sekundi da što više ovih vatica pomoću kreme uhvatite nosom i prebacite ih ovde. Druga runda je za 30 sekundi, a u trećoj rundi trebate uhvatiti jednu vaticu nosem, a jednu vaticu ustima. I sve to preneti, i što više preneti, tako da se ja i Nađa... Dve u isto vreme? Dve u isto vreme, jednu nosem, jednu ustima. Tako da se ja i Nađa takmičimo i svaki put radi jedna, pa druga, pa ćemo na kraju brojati i prebrojavati da vidimo koja je pobedila. Nadam se da ste sve lepo ukapirali. Naš timer je tu. Ovo nam je jedini telefon koji može da meri manje sekundi, pošto to je sekunde, jer ovaj moj iPhone ne može, zato što može tek od minute, tako pokušavali smo. A Nađa nema telefon, znate i sami, zato koristi ovaj. Baš, baš mi je najljepši telefon, kako se lepo odslučava. Možemo da krenemo sa prvom rundom koja traje 15 sekundi. Nađa će prva, ili ja? Ne, ili možem i da... Zimi za mi zum. Uvek pobedim. Vrijeme kreće sad. I da, ne sme ništa rukama da se dira. Ode! Da, nismo obraćale pažnje jer nismo ovo pre toga probale, tako da ćemo promijeniti i staviti da, da prva runda ipak bude 30 sekundi, a druga 1 minut. 30 sekundi. Novo vrijeme kreće. Novo vrijeme kreće sad. Ja e, ne smiješ to da radiš. Šta? Tako da skidaš. Ajde, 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 još 19 sekundi. Kako, krenem i gremu! Brže, Nađa! Polako! Brže! Još 3, 2, 1, gotovo! Ne, čekaj! A ne! I... Kako si ti se ovo zaustavlja, Nađa? Da vidimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I oni što je pao? Oni što je pao sa strane se ne računa. Nađa je skupila 6. Moj red. 3, 4, sad. Treba si da vežeš kosu. Nisi uhvatila ništa! A, ja vidim nešto. Za sad je 1, 0 za Anđelu i druga runda kreće sad.
okrenula ti vreme. Ej! Okreni mi! Nađa, ti uvek... Ne! A, da, doma se zalepnula! Ne! Nađa! Ne smiješ, ne smiješ! Moja, da se vratiš na početak. Nađa, ustima si. Nije zajki! Aha, vidi, na ustima ti zajka. Sekundi imaš, uzmi opet kremu s ove strane. Ma nek mi na što dobro! Nima veze! Oh, ne! E, ti nemaš pojma, stalno okrećeš tu malu kremicu. Paštiš! Ne, Nađa, moraš cel krug! Koliko je meni u stvari bilo teško. 3, 4, sad. Čau, kad mi tako pade sa strane, kako me nervira. Ajde! A, da moguće! Uvijek pada nekako sa strane. Sad će ono da bude kao tik-tak challenge, što nas je posad voleo, vrat! O, napokon! Lepo mi se na usta. Pa i meni je tako bilo, ti se rekao da varam. Ne, kad nisam, nisi varam. Komentarišite i naravno prijavite se na naš kanal. Volimo vas puno i vidimo se. Ćao! Ćao!